Zašto planiraju rat? Pa zato što je to jedini način da se nadomeste i da se pokrenu njihove umrtvljene privrede. Dakle, vi sada već imate veoma slabu stopu privrednog rasta, da ne kažem recesiju, u mnogim zapadnim državama i to je jedan problem koji oni moraju da rešavaju. Kako ga rešavaju? Pa rešavaju ga ratom, kao što su ga uvek rešavali i u prošlosti. Međutim, ono što je važno u toj celoj priči jeste da njihove pozicije za počinjanje rata će biti značajno slabije u slučaju da se ovaj rat u Ukrajini okonča i nastupi vreme mira do te 2027. godine. Ja se nadam da će se to desiti ipak nešto ranije. Nego da se taj rat još više nadoveže na ovaj već postojeći rat, odnosno da predstavlja eskalaciju već postojećeg rata. I rekao sam vam malo pre i dalje stojim kod toga, nemojte terati Ruse da ratuju svim sredstvima, jer to može da bude veoma opasno po čovečanstvo.